Srpska napredna stranka bavit će se pre svega razvojem ekonomije, boljim životnim standardom ljudi u Srbiji, svim onim što je Boris Tadić u prethodnih 11 godina svoje vladavine uspeo da uništi. 11 godina Boris Tadić vlada Srbijom i u tih 11 godina građani Srbije žive sve teže i žive sve lošije. To što će Boris Tadić da stavi pod svoju kontrolu sve medije, to što će Boris Tadić da kontroliše disanje u Srbiji svojih političkih protivnika, to što niko ne sme da objavi koliki je pad industrijske proizvodnje u martu i aprilu, to samo pokazuje koliki je strah kod Borisa Tadića od predstojećih promena. Što se njega tiče, ne mora da brine, Srpska napredna stranka mu garantuje da će uvek poštovati prava političke manjine, da će moći da deluje na političkom prostoru Srbije normalno, mnogo normalnije nego što to danas možemo mi, da će moći da izražava svoje ideje i da ćemo uvek slušati šta opozicija misli i šta opozicija želi da nam kaže. Njegove pretnje, njegove ucene, njegove pritiske više ni ne želimo da slušamo. Da priziva Boga u pomoć da bi pobedio Srpsku naprednu stranku pokazuje koliko je Boris Tadić uplašen i koliko se uplašio za svoje saradnike koji su opljačkali Srbiju, koji su je uništili, koji su je razorili u procesu privatizacije, u monopolskim privilegijama, u tome da na pojedinim televizijama imaju sekunde do 2015. godine, pa niko više neće moći da ih uzme, neće moći da sačuva njihove privilegije, neće moći da sačuva sve njihove monopole, pobedit ćemo ih i ta razlika neće biti mala, bit će ubedljiva. Boris Tadić je čovek prošlosti, a ne budućnosti. Boris Tadić je čovek koji nikakve promene u Srbiji više ne može da donese. Boris Tadić je čovek koji je svakoga dana sve više predsednik isključivo Demokratske stranke, a sve manje predsednik Srbije. Boris Tadić je čovek koji u strahu za svoju i fotelje svojih najbližih saradnika posegnuo za svim mogućim oruđem i oružjem protiv sopstvene opozicije, protiv sopstvenog naroda, želeći da po svaku cenu sačuva privilegije političke klase, želeći da po svaku cenu sačuva ogroman novac koji su stekli članovi Demokratske stranke i koji pokušavaju da uvećaju i sačuvaju za naredni period. Boris Tadić je čovek koji pokušava da zastrašivanjem građana Srbije dobije nešto veću podršku na bilo kakvim izborima i u tome se ponovo prevario. Građani Srbije su siti zastrašivanja, njegovih pretnji, jer Srpska napredna stranka želi da vodi Srbiju u budućnost, vidi Srbiju u Evropskoj uniji, imamo izvanredne kontakte sa predstavnicima svih zemalja Evropske unije i više nikada Boris Tadić zastrašivanjem neće moći da dobije bilo koje izbore. A Borisa Tadića podsjećamo da bi do izbora mogao da se seti makar jedan dan da nije predsednik samo Demokratske stranke, već i da je predsednik Srbije, ali neka ne brine mnogo, mi ćemo o tome da vodimo računa i prema svim građanima ćemo se jednako odnositi i prema ljudima iz Demokratske stranke kao i prema ljudima iz Srpske napredne ili svake druge stranke. Jednako ćemo uvoditi vodu, kanalizaciju, puteve asfaltirati svima koji žive bez obzira na njihovu partijsku pripadnost i u tome pokazivati neuporedivo veću političku odgovornost od političke odgovornosti koju danas pokazuje Boris Tadić. On je pokazao, jer u svakom intervjuu, a bolje bi bilo da se manje bavi intervjuima, a više problemima građana Srbije, da samo ima komplekse od Srpske napredne stranke, ako hoćete i od Tomislava Nikolića, ali neka on nastavi da radi svoj posao. Mi mu obećavamo da će i njemu lično biti mnogo bolje kad Srpska napredna stranka pobedi, a Srbiju ćemo uvesti u Evropsku uniju i za taj put Srbije ne mora uopšte da brine. Pa ista vlada, mislim da niko od građana nije ni primetio nikakve promene, još više jednako korupcije kao što je bilo i ranije, teško je zamisliti da je bude više. Nijedan rešen problem u ekonomiji, zadužili smo se, ta nova vlada, kako vi kažete, zadužila se za dodatnih 700 miliona evra, građani žive još lošije i mislim da niko nikakvu promenu nije ni primetio, jer brod kad tone, on tone, rekao bih, ravnomernom brzinom, naše je da zaustavimo potonuće broda i da krenemo da ga izvlačimo na površinu i da taj brod uplovi u sigurnu luku i to ćemo posle izbora uspeti da uradimo.